Bivši šef odseka za krvne delikte Žarko Popović tvrdi da je pevačica ubijena ranije nego što je navedena u zvaničnoj optužnici. Pevačica Granda Jelena Krasmanović-Marjanović, 33, ležala je najmanje 4 dana mrtva u kanalu Borče pre nego što je njeno telo pronađeno 3. aprila 2016. godine. Ovo je tvrdnje bivšeg šefa odseka za krvne delikte Žarka Popovića, čija ekipa radila uviđaj. Popović smatra da je Jelena ubijena ranije nego što je navedeno u zvaničnoj optužnici po kojoj je ona nestala 2. aprila 2016. a pronađena dan kasnije. Zora Marijanović u sredu u dnevnoj smeni došao kod mene da prijavi nestanak supruge, a u nedelju je pronađen leš. Ona je 4 dana ležala u vodi, ako ne i više. Ja sam sa Marijanovićem imao 2 puta kontakt. Prvi put kada je uzeta prijava o njenom nestanku, naglašavam, ne o ubistvu. Meni je njegova priča bila vrlo nelogična iz prostog razloga što je on rekao: šetam sa ženom, trčkaram sa čerkicom i ona trčkara Jelena, pa se vrati i poljubije, pa odjednom nestane. A na nasipu žive duše. Da je on rekao da su bili u Knez Mihajlovo i u onoj gužvi, pa da mu je neko smotao ženu i odveo negde, mogla bi da prođe priča. Ali ovako, priča Popović. Na pitanje da li to znači da je Jelena ubijena ranije, on kaže: realno rečeno da, Zoran nije mogao da tog dana to uradi, morao je ostati neki trag na njemu. Bivši inspektor otkriva da je Marijanović je tada uputio na treće odeljenje da ga preuzme, da porazgovaraju sa njim. U samom startu sumnjao sam u njegovu priču jer je nelogična, posebno za policajca mog profila koji je 30 godina radio krvne delikte. Pozvao sam odeljenje za krvne delikte i rekao im da imamo sumnjivog čoveka sa takvom i takvom pričom, ne bi bilo loše da ga uzmete i porazgovarate sa njim. Oni su se zaleteli, odredili mu pritvor i morali da ga puste. Zašto? Zato što kada mu tužilac po jednoj stvari odredi zadržavanje od 48 sati, ne može više po istoj stvari da se privodi. Jedino ako tek nađete nove dokaze, možete da ga direktno vodite u tužilaštvo. Tužilac vodi istragu, a ne policija. Otkriva dosad nepoznate detalje bivši šef krvnih delikata.